kako se nosiš sa kritikama i negativnim povratnim informacijama. U mom poslu kritika ima, bilo od javnosti, od zajednice ili na kraju dana od kolega. Izuzetno je važno bilo kakvu kritiku pretvoriti u nešto pozitivno. Naći način iz toga da se razvijete, naći način iz toga da budete bolji u budućnosti svog posla. Sve i da su te kritike maliciozne, da te kritike ne dolaze iz dobre namere, izuzetno je bitno naći razlog iza tih kritika i maksimalno ga sanirati. Mislim da se sa kritikama i negativnim povratnim informacijama nosim prilično dobro, pošto ih ne doživljavam kao negativne i ne doživljavam ih kao lične, već pokušavam da iz svake te povratne informacije izvučem nešto što bih mogla unaprediti u daljem radu. Ono što mislim da je posebno bitno jeste da svaki feedback, bilo pozitivan, bilo negativan, ima velikog značaja za naš dalji rast i razvoj. Na svaki feedback gledam kao na priliku za učenje, rast i razvoj. I nije mi toliko bitno da li je u pitanju pozitivan ili negativan feedback, već je važno da li je on konstruktivan ili ne. Konstruktivan feedback je onaj koji ukazuje na neku situaciju. Kako sam se ja poneo u toj situaciji, dakle moje ponašanje, uticaje koje sam prouzrokovao i neke smjernice za moj dalji napredak. Bez obzira da li je feedback pozitivan ili negativan, iza njega se krije dobra namera.